Posle zamene vodovodne mreže planirano je i asfaltiranje sokaka u Sarajevskoj ulici u dužini od 150 metara. Ono što radimo svake godine je zamena vodovodne mreže, stara vodovodna mreža gde je bilo kvarova, gde je bilo gubitaka u mreži i posle ovih naših radova sledi naravno i asfaltiranje ulice, tako da će svi ovi koji žive ovde u ovom delu grada Pirota naravno se imati jedan uređen prostor za život. U ovom trenutku imamo još jedno veliko gradilište, a to je zamena ili nova mreža, praktično pre bih rekao nova mreža od Krupca prema Velikom selu. To je onaj naš program koji smo već pokrenuli od Krupca prema Trnjani, uradili preko 3 km, a sada ovdje imamo negde oko 600 metara i to su radovi koji bi trebali da doprinesu boljem i urednijem snabdevanju svih sela na kružnom toku. Direktor vodovoda najavljuje radovi u nekim drugim ulicama u gradu i selima u narednom periodu. Bar je Čiflik, Gnjilan, Držina i tamo sledi asfaltiranje tih sokaka, tako da ćemo mi pre toga morati da uradimo kompletnu infrastrukturu kada je u pitanju vodovod. Ono što možda nije bilo prošle godine u planu, a što ćemo svakako raditi, radit će se i asfaltiranje ulice od semafora prema ulici Vojvode Mišića. Mi ćemo tamo morati da uradimo zamenu priključnih vodova, tu smo imali česte kvarove, tako da nas i tu očekuje angažovanje u onom trenutku kada direkcija pokrene gradilište na ovom prostoru. Vrednost radova na zameni vodovodne mreže u ovom sokaku je oko 1,5 milion dinara. Završetak posla se očekuje za desetak dana, najavljuje Nikolić.